Malo pre kad sam pričao sa Danielom, rekla je da večeras smo ovdje svi zbog nje došli, ali da si došli ti... Došli smo svi zbog nje. Ali da si ti ovaj prvi rekao, Daco, dolazim, šta god treba, stiže. Pa jeste, pazi, da je neko drugi u pitanju. Naravno, uvijek se odozovem, ali ovako dođem ovako kao solo pevač, ovako sam došao da ispoštujem sve i kolege večeras, ali prvenstveno nju. Da. Mi je mnogo draga ovako kao osoba i mnogo dobar čovjek i zaslužio da se pomogne. Da, koliko se dugo poznajete, koliko dugo sarađujete? Pa ja i ona mnogo dugo, pa jedno možda sigurno blizu 10 godina. Da. Dobro. Uvijek sam bio ispoštovan i kod nje u emisiji i ja sam gledao na nju da ispoštujem na bilo kakav način, ovako drugarski, prijateljski. Imamo stvarno jedan drugarski, prijateljski, zdrav odnos. Ja ju u životu želim sve najbolje i da reši problem sa kičmom. I da nikad više ne poklekne. Ti nemaš problema sa kišama, hvala Bogu, stojiš non stop si na nogama. Hvala Bogu, nemam problema i samo da kažem, ne daj Bože nikom, jer znam, neki bliski ljudi su isto imali tak nekih problema. To je stvarno, od toga i najveći padaju. Neko, hoću da kažem, non stop si negde u akcijama i onda kičma nema šanse da se umori. Non stop si u pokretu, skačeš, pevaš, ideš, putuješ, lutaš. Ja sam uvijek u treningu. Treniran si. Naravno. Da. Što se tiče novih pesama, super, sonično se vrti, Grand Televizija. Vrti se super i sve bolje. Dobro, nešto novo, ne još... Nešto novo, već krčkam, polako o tom potom. Uskoro, neće da zavi. A neće da kažemo ništa. Pa imamo već u šteku nešto ovako lepo, ali ne bih da otkrivam položaj. Dobro, malo si bio na odmoru i znaš što je interesantno za tebe? Kad gledam, vredan si kao mrav. Ti, ja mislim da sam ti pustio poruku, bio si na nekoj tezgi, posle toga si se javio na Facebook mora. Znači, pravo sa tezge na more, pravo sa mora na tezgu. Odmaraš li kad? Pa dobro, znaš šta kažu, čovjek ti je kao tica. Znači, čas je ovde, čas je onda. Pa slušaj, to su neke varijante koje nisam mogao da izbjegnem, došao sam s mora. Bio sam, hvala Bogu, dva puta na odmoru, ja bih opet išao, što da ti kažem. Dobro, mora malo i da se radi, ali dobro. Ja, puno nastupaš, puno radiš. Reci mi, to ti nikad nisam pitao, gdje ti je bilo najinteresantnije gostovanje? Pa dobro, imalo je dosta interesantnih momenata, svako gostovanje ima na neki način, na neki svoj način ima nešto autentično gdje sam bio i sada počnem da pričam, znači, nemaš baterije dovoljno. Ne, priča za neku drugu emisiju, da. Nemaš baterije dovoljno, ali letos, da izdvojim, što mi je bilo drago, stvarno, u Požarevcu smo bili na otvorenom Turba, pozdravim Miška, brata, tu nam je bilo oko 2,500 ljudi, znači, ono, puno mi srce bilo. Da, ništa, priča još takvih sličnih nastupa, ali to je bilo za sad najjače letos. Hoću da kažem, toliko radiš da jedna cijela emisija samo o tome da pričamo, može? Znaš kako rekao jedan pop, kaže, dođi o Videvdanu da pričamo. Kaže, što o Videvdanu? Pa to je najduži dan u godini, kaže, mi počnemo ujutru, pa kad završimo. Tako će biti večeras, počeli smo tu negde po danu, a vidjet ćemo kad ćemo otići dalje. Pa, nadam se da ćemo ovdje zagrejati ovo još bolje, a već je vruće. Opazi, pa ti si ih već zagrejao, gotovo. On ih je zagrejao i otišao, brate, gotovo. Ne samo ja, ovdje ima dosta još molih kolega, koji su došli da ispoštuju. Hvala i u njihovo ime. To je to. Hvala i tebi još jedno što si ovdje, vidimo se ponovo. Hvala. Smo se ozbiljili, a? Jo. Ozbiljni momci, bre. Ferdinande!